Da li iskopavanje litijuma dobro ili loše po Srbiju? Donosi li to ekonomsku dobit? Nanosi li ekološku štetu? O tome pričamo sa stručnjacima koji su istraživali taj projekat. Sa nama su profesor Čedomir Beljić s Rudarskog geološkog fakulteta i profesor Aleksandar Jovović s Mašinskog fakulteta, koji je i član odbora za životnu sredinu Srpske akademije nauka i umetnosti. Dobro jutro i hvala vam što ste naši gosti. Hoćete li vi, profesore Beljiću, najprije da nam kažete, da razjasnite čisto ekonomsku stranu ove priče. Da li je iskopavanje litijuma isplativo? Pa ne bi postojala pomama za litijum, ako smijem taj izraz da upotrebim, da nije isplativo. U svakom slučaju, zainteresovanost velikih svjetskih kompanija za rudarenje, odnosno iskopavanje litijuma, postoji. Ja ću napomenuti da je litijum stavljen na listu kritičnih materijala Evropske unije, da se značajne količine litijuma u svetu iskopavaju i da taj trend raste i rastući trend je. Znači, hajde da zaključimo da je to isplativ posao i da u svakom slučaju postoje interesovanje za ovom sirovinu. Profesore Jovoviću, jesu li tačne procjene da u Lozničkom kraju postoje rezerve litijuma koje mogu da pokriju 10% svetskih potreba za njim? Podaci od procentu učešća našeg potencijalnog rudnika u odnosu na svetske neke rezerve se menjaju iz dana u dan kako u stvari nalazite neke nove. Podaci od 10% su stari već, kolega Beljić će znati bolje, jer je, da kažem, te struke više. Koliko su stari ti? Ali već nekoliko godina. Nekoliko godina. Za nekoliko godina to može biti već i manje. Sve opet zavisi od trenutka, da li su rudnici u nekim drugim lokacijama otvoreni, da li je nađena neko novo nalazište i tako dalje. Tako da, na taj način, mislim da nema neke naročite, nema naročitog smisla dalje razgovarati da li je to 10, 3 ili 5%. Litijum je prosto jedna od najtreženijih. Značajne rezerve. Rezerve su veoma, veoma velike. To je jedan od najvećih, najpotencijalnih rudnika na teritoriji Evrope, drugi ili treći po nekom svom potencijalu. I ono što je jasno da je litijum jedan od grupe takozvanih kritičnih sirovina ili kritičnih materijala neophodnih za razvoj onoga što negde svi stalno pominjemo, a to je ovaj, da kažem, ekološko-energetski deo, a to je izgradnje tih obnovljivih izvora energije. Bez toga, ne litijuma, samo litijuma, već cele, kažem, grupe materijala, apsolutno nema reči. Kao što vam je trebao čelik i beton za izgradnju termoelektrana, hidroelektrana i tako dalje, vetroparkove, akumulatore, baterije ne možete izraditi u budućnosti bez ovih materijala. Kad već to pominjete, Ujedinjene nacije kažu da je litijum stub ekonomije budućnosti, to jeste ekonomije bez fosilnih goriva, ali cena litijuma je u poslednje vreme pala. Da li je to dugotrajan trend? Vraćamo se i na ono prvo pitanje kada sam vas pitala o ekonomskoj isplativosti. Upravo sam vas zbog ovoga to i pitala. Pa znate kako, fluktuacija cena metala je nešto što se događa. To nije ništa novo. Prosto zakon ponude i tražnje postoji, tržište reaguje na način na koji reaguje. Normalno to ima jako mnogo uticaja i drugih faktora, ne samo ekonomskih. Tako da u svakom slučaju smijem da zaključim da to nije nešto neobično. Kao što je bakar, recimo, 2001. bio na istorijskim minimumima, za par godina se oporavio, 10 puta je postao skuplji. Znači, potražnja, naravno, i ponuda reguliše i cene. Ako dozvolite samo. Ja bih to možda indirektno posmatrao da li je to isplativo ili ne. Ako postoji zainteresovanost kompanija, ako je to materijal koji je stavljen na listu evropskih kritičnih materijala, ako je trend svetski, a posebno je to izraženo u Evropi, ta zelena agenda koja podrazumeva dekarbonizaciju, znači da je isplativo. Jasno. Može li se litijum isplatiti ako ga samo iskopavamo ili je neophodno da ga i prerađujemo? To sad zavisi u stvari kolike su vam očekivanja i kolike su vam mogućnosti i kao zemlje, mislim, u svim potencijalima. Kompanije se bave određenom vrstom posla. Neka kompanija se bavi samo rudarstvom, a neke se bave naravno i drugim aktivnostima. Rudarske kompanije su generalno rudarske, znači bave se iskopavanjem, delimičnom takozvanom pripremom mineralnih sirovina i prodajom ili predajom dalje za neku dalju, detaljniju, da kažem, specifičniju preradu. U ovom slučaju projekta Jadar
zamišljen je ceo jedan lanac, znači da se i procesno postrojenje uradi, znači da dobijete već materijal koji ide dalje na mnogo finiju, znači finiju preradu, znači odmičemo se od onog klasičnog rudarstva prema određenim procesnim tehnologijama i to jeste dobro. Ako još na sve to nađete u tom lancu da vam se pojave investitori baterija, električnih automobila i tako dalje, pričemu to je vrlo ozbiljan lanac, znači nije to tako jednostavno, vi treba da nađete igrače na tržištu koji su spremni da ulože milijarde u svojim brendove na teritoriji Srbije, da budu vrlo sigurni na duži vremenski period da mogu da rade to, da proizvode svoje Volkswagen, Mercedes, kineska voza, nije bitno šta. Vi, naravno, prosperirate mnogo više. Vaša zemlja postaje centar ili bar jedna od značajnih tačaka na toj mapi ekonomije u Evropi, u svetu i tako dalje. Ako se zadržite da ste samo neko koji iskopa i to preda dalje, naravno da vam je uticaj manji. A neki potencijalni proizvođač, to jeste investitor, kada je u pitanju proizvodnja električnih automobila u Srbiji, se već spominje? Pa, spominje se ne samo u Srbiji, nego u Srbiji i regionu. Vidite da se otprilike automobilska industrija nekako, nemo kažem namešta, ali namešta u ovom regionu. Proizvođači pneumatika, znači guma, drugih delova, ogroman reciklažni centar, baš litijumskih i drugih baterija u Mađarskoj i nova fabrika baterija u Mađarskoj. Jedna od fabrika se u svoje vreme planirala čak i u Srbiji. Znači, velike kompanije gledaju na duži rok i pokušavaju da se nađu tamo da će se na tržištu pojaviti novi proizvod. Ako vide da ovde ničega neće biti u narednom periodu, naravno da će se mnogi onda povući na dobro ili loše našu stranu, naravno, i otići negde drugo. Mislim, to se videlo i svih ovih zadnjih 20-30 godina. Zemlje oko nas su iskoristile i našu krizu 90-ih, pa su neki aerodromi i centri postali svetski centri u transportu i prenosu roba na našu i na nešto nesreće, odnosno na našim sankcijama. Tako da, znači, mi ako koristimo priliku, koristimo i u nekom vremenskom periodu, ili će to otići negde drugo. Možda će se pojaviti neka nova jednog dana, ali... Da li isplativost iskopavanja litijuma u krajnjoj liniji zavisi od toga da li bi to zagađivalo životnu sredinu i da li bi se moralo ulagati u njeno čišćenje? Pazite, svako rudarstvo, bez obzira koliko se vodilo računa, odnosno koliko bilo napredno, savremeno, potkrepljeno normalno savremenim uređajima i rešenjima, narušava životnu sredinu. Nema govora da možete da otkopavate, a da ne narušite u određenom stepenu životnu sredinu. Međutim, sa druge strane, treba posmatrati to da materijal o kome pričamo, litijum, je veoma interesantan, da može donese značajnu ekonomsku korist, a svakako naši zakoni, praksa, podrazumevaju da se vrši najviši stepen zaštite kada se rudarstvo provodi. Ja ću ponoviti, nemate materijalnu delatnost čovekovu, a da ne narušavate životnu sredinu. Sagradite autoput, narušili ste životnu sredinu. Napravite tunel, narušili ste životnu sredinu. Pitanje je prosto šta mi u stvari želimo. Hoćemo li napred, hoćemo li tehnološki razvoj, napredak ili ne? Mislim da je to možda čak i bespredmetno pitanje. Ali, opet, sa druge strane, zaštita životne sredine jeste imperativ savremenog rudarstva i na tome se, verujte mi, jako, jako mnogo radi, ne samo kod nas i u svetu. Treba vidjeti kako posluju i rade strane kompanije, sa kojim se nivom ili stepenom odgovornosti odnose prema poslu. Tako da, u svakom slučaju, ja sam optimista kada je ovaj projekat u pitanju. A šta nam do sadašnje analize pokazuju o tome da li bi eksploatacija litijuma izazvala ekološke probleme, možda većih razmera? Pa, to je ta prava zamena teza. Znači, u javnosti su se pojavili podaci koji apsolutno nikakve veze nemaju sa onim što bi se dešavalo jednog dana u projektu Jadar. Znači, od materijala koji se vadi i prerađuje, pa do celog tehnološkog postupka, ništa od onoga što mi uglavnom čujemo od onih koji su protiv ovog projekta, nije tačno. Šta nije tačno? Šta konkretno mislite? Znači, nije tačno ni koliko će biti zagađenje voda, ni koliko će biti ispuštanje u vazduh, ni koliko će biti zagađenje podzemnih voda. Znači, ništa od toga prosto nije tačno. Barata se pojedinim fascinantnim brojkama da bi se napravio u stvari jedna atmosfera u javnosti i nekoliko ljudi je to pokrenulo iz ko zna kojih razloga, od zabrinutosti pa nadalje. Preuzeto je, da kažem, to sve i u političke svrhe, nažalost, i nekako lako se primilo na ovom terenu. To je i logično. Ako i mediji i svi ostali na taj način
gledaju taj ili neki drugi projekat, logično je da će se javnost naravno okretati u tom pravcu. I država se tu loše odredila, uplašila se u jednom trenutku iz opet političkih razloga. Znači, tu je sad krivica svih. I nije to neka dramatična krivica, nego prosto način razmišljenja ovde kod nas. Znači, država se uplašila te potencijalne pobune protiv rudnika, što je realno i nije tako, i zaustavila je projekat i došli smo u situaciju da ne možemo da razgovaramo. Mi sada razgovor o ovom projektu vodimo po nekim televizijama povremeno i po nekoj manjoj ili većoj tribini. Znači, jednog realnog, zakonski regulisanog postupka gde ćemo pokazati studije koje su urađene za procenu uticaja na životnu sredinu rudnika, procenog postrojenja, odlagališta i svega ostaloga. Gde će se pokazati ekonomske računice urađene i od strane, naravno, kompanije i od strane države i tako dalje. U jednom formalnom postupku nemamo. Pazite, ovde su učestvovale desetak institucija univerziteta u Beogradu. Najveće projektantske kuće u Srbiji, da ne kažem najveće projektantske kuće u svetu. Svi su oni radili istraživačke kuće koje 2000 i nešto različitih analiza studija je urađeno. Ne postoji projekat. Ajde da ne kažem sad u istoriji, ali evo od kad ja se bavim, znači tehnom 30 i nešto godina, da je ovoliko detaljnih analiza životne sredine, prostora, budućih analiza modela za u budućnosti i tako dalje, urađeno na ovakvom projektu. Šta to znači? Jesu li potpune te analize? Analize su potpune do trenutka kada je projekat obustavljen. Znači, naravno da je bilo planirano da se uradi još neka istraživanja na lokacijama, pogotovo tamo gde bi je potencijalna deponija otpada, ali u momentu kada je zaustavljen... Kako istraživanje? Šta još treba da se... Pa znači, određena istraživanja zemljišta, podzemnih voda i tako dalje. Znači, da bi se... Ta istraživanja se ne rade samo tek da bi imali rezultate, jer to bi bilo, znači, bačeni desetine miliona evra za takve istraživanja. Ta istraživanja i različite studije i modeli, kao što je, na primjer, bila studija opasnosti od jednog načina odlaganja koji je bio planiran kao prva varijanta, dovode do toga da se projekat tehničkom smislu stalno napreduje. Tada je bio predviđen neki tečni otpad da se odlaže na deponiju, procenjeno da bi to bila opasnost jer je bilo nekih nesreća po svetu i kompanije, znači projektanti kompanije, ne kompanije, nego projektanti kompanije su izmenili tehničko rešenje, došli na potpuno drugi koncept upravljanja otpadom, na primer. Tako se pomera stalno procesno postojanje, tako se stalno način eksploatacije pomera ne bi li se što bolje iskoristilo to podzemno ležište. Vi ste ovdje imali priču da je stalno to neko otvoreno ležište, neka rupa u zemlji i tako dalje. Vi rudnik u stvari teoretski i ne vidite. Taj prostor je relativno mali. Videli bi nekih nekoliko zgrada i kuća jer je sve duboko pod zemljom. Znači, M su zamenjene teze, M je to pogrešno dalje iskorišćeno, M nismo došli u mogućnost da o tome razgovaramo. Malo pre... Može li onda biti problema sa odlaganjem otpada? Uvek može biti problema ako ne radite onako kako struka, tehnika i propisi govore. I danas imate probleme na najsavremenijim deponijima, ne kod nas, nego u svetu, koje se i zapale i eksplodiraju i tako dalje, kada ljudi ne upravljaju njima onako kako treba. I svi ovi razgovori koji su se zadnjih godina od... kad su nastali, da kažem, problemi oko ovog projekta, vodili na raznim skupovima, televizijama, nekako su vodili u poverenje prema struci i prema svemu ostalom. Znači, mi jedni drugima prestajemo polako da verujemo. Šta vam ja vama kažem, to je nebitno. Šta vam kolega Čeda kaže, to je nebitno. Onaj treći je nebitno. I mi stalno dolazimo u situaciju, u stvari, da ne razgovaramo na jedan ozbiljan, profesionalan način. Ali kome verujemo onda, ako ne verujemo vama? To je veliko pitanje. Aha, dobro. Da li je to što bi eksploatacija litijuma u Srbiji bila podzemna dovoljno da budemo sigurni da neće biti šteta i na površini zemlje? Evo, da se vratimo na ovo. Pa ja bih, da. Ja bih baš naglasio ovo što je kolega Jovović izneo, da je tu mnogo dezinformacija išlo oko ovog projekta. Jedna od, za mene, najznačajnijih, normalno, kose rudarskog inženjera je tada da će se otkopavanje vršiti površinskim načinom. Znači da će površinski kopovi biti, pa je čak kao pokrivalica te antikampanje išao prikaz površinskih kopova gde se tamo detoniraju tone eksploziva i tako dalje. Znači potpuno netačno. Potpuno dezinformacija. A mogu li štetne materije dospeti u okolne vode? Samo da vam kažem. Podzemna eksploatacija podrazumeva da imate jedan, da tako kažem, povoljniji odnos prema životnoj sredini. Zašto? To što se najveći deo operacije izvodi ispod zemlje. Dalje, što se, ovo što bi trebalo da bude slučaj u ovom projektu, mase koje se izvade bi bile zamenjene. Ubacila bi se inertna masa. Znači, imali biste neku vrstu zapunjavanja, zasipavanja otkopanog prostora, tako da bi, oprostite,
te ta spuštanja ili posledice na površinu Tenerina bila minimalna. Neke preliminarne ocene pokazuju da bi se za 60 godina eksploatacije teren maksimalno spustio za pola metra. To je skoro ništa. Znači, tu zemlju možete koristiti normalno u poljoprivredne svrhe gore bez ikakvih problema. Ne bi bilo nikakvog rušenja, nikakvog padanja. Znači, e sad, naravno, to jesu preliminarni podaci, o tome treba diskutovati, treba pokazati. Da li dolazi do narušavanja režima podzemnih voda? Dolazi. Dolazi. Ali, verujte, studije su rađene koje pokazuju da to ne bi značajno ili dramatično uticalo na režime podzemnih voda. U toj meri, u kojoj se priča. Mnogo toga jeste izvučeno, da tako kažem, Boga pitaj odakle. Sa mnogo podataka se operiše, diluje, raspolaže, a da to nisu provereni podaci. Mnogo toga se improvizuje. Ili se barom ima nije razgovaralo. Recimo, ja apsolutno nikoga ne želim da prozovem. Taman posla. Svako ima pravo da sumnja, da se boji, da predikuje. Zašto da ne? Ali ajte da pričamo argumentovano. Jasno, pa zato i pričam. Evo, jedan od argumenta protiv... Samo da završim. Ako sagovornik stalno pominje, ako onda... Čekajte, šta ako? Ko to zna šta će biti, kako će biti? Verujte da ima mnogo ljudi koji o tome ne da malo znaju, ne znaju skoro ništa. A daju sebi za pravo da meritorno prosuđuju. Zameralo se i to da bi eksploatacija litijuma zahtevala ogromne količine vode iz Jadra. Da li je to tačno? Eksploatacija ne. Otkopavanje ne. Prerada, ta primarna prerada, rudarska prerada kojom se ja bavim, ne. To su jednostavni procesi drobljenja, mlevenja i tu rudarstvo staje. Tehnologija... I procesno postrojenje koje koristi određene količine voda... Koristit će naravno određenu količinu vode, ali otprilike između 100 i 1000 puta manje nego što čujete u javnosti. Prosto, znači, i to je zamena teze. Znači, prvo, neće se koristiti direktno voda iz Jadra, nego je projektom koji je radila Institut Černi predviđeno da se koristi podzemlje kao reni bunari od kojih danas mi uzimamo vodu za piće u Beogradu. Znači, nema nikakvog uticaja na vodotok ni Drine, niti nekih drugih, niti drugih okolnih reka. Ispuštanje vode, koje je u stvari mnogo obično problematičnije nego preuzimanje čiste vode za potrebe, takođe je pod strahovito velikom kontrolom. I ajde da kažem ovako, čak i da ne žele da brinu o životnoj sredini, sistem prečišćavanja je tako napravljen jer je ta voda stalno u upotrebi u procesnom postrojenju. Za proces je potrebno fino prečišćena voda, što znači da ispušta se samo višak, a taj višak je toliko prečišćen da se mora dodatno mineralizovati da ne bi ugrozio upravo vodotok. Znači, čistiji od vodotoka u koji se pušta. Zato mi kažem, znači, dok se ne vide projekti, dok se ne vide studije, besmislen je razgovor zato što strana koja je protiv, iz, kažem, potpuno različitih razloga, od onih ljudi koji apsolutno uvek imaju pravo da se bune jer žive u toj regiji, normalno je da ne žele da budu pomereni ili ne žele uopšte da im se pojavi neki industrijski objekat. Jel imaju razloga za strah? Imaju razloga uvek za brigu, jer ako žive od nekog prostora tamo, a u blizini njih bude neka fabrika, nikome neće biti prijatno. Ni onaj ko živi u Vinči ne voli da mu se nalazi Vinča. Ni onaj ko živi u Obrenovcu, vratno nije preterano srećan što mu je termoelektrana baš pored kuće. Ali suživot industrijskih objekata, poljoprivrednih objekata, ozbiljna, intenzivna poljoprivreda kad bi se razvijela na tom terenu, bila bi verovatno po mnogim pitanjima, ne svim, ali po mnogim pitanjima, čak i opasnija za životnu sredinu nego neki industrijski procesi. Danas ogromni poljoprivredni kompleksi i prehrambena industrija koriste ogromne količine pesticida, herbicida, ogromne količine vode za navodnjavanje i tako dalje. Imaju strahovit uticaj. Vama zvanični podaci UN-ovih raznih organizacija ukazuju, na primjer, da su zagađenja voda, drugi najveći zagađivač voda je poljoprivreda na svetu. Znači, nije tako jednostavna analiza. Zato je potrebno i da se pojavi ta analiza prihoda i rashoda, odnosno dobrih i loših strana, gde ćemo videti u stvari da li je taj projekat ozbiljno isplativ za Srbiju, nije isplativ,
isplative delimično i tako dalje. Znači, to je posao, da kažem, države. Posao kompanije i inženjera je da napravi što bolji projekat. Zamislite, hiljade ljudi. Ovo liči kao ono, da li su ljudi zaista došli na mesec ili su hiljade ljudi organizovano u studiju napravili tako nešto. Znači, to je teorija, ne mogu kažem teorija zavere, ali liči na tako nešto. Znači, da li zaista hiljade ljudi koji su jednog dana živeli, radili, školovali se u najboljim univerzitetima po svetu, pravili razne fantastične projekte po svetu, su jednog dana rešili da u Srbiji naprave nešto što će da uništi pola Srbije. I imamo još malo vremena. Šta je stvrdnjivo da bi taj projekat doveo do natapanja sumpornom kiselinom? Apsolutno, mislim, to je tek neopevana i apsolutna glupost. Velika količina sumporne kiseline će se koristiti, to je tačno, ali samo za rastvaranje u posebnim reaktorima i sudovima. Sumporna kiselina nigde ne završava u životnoj sredini. Ako ništa drugo, nema razloga da neko baci sumpornu kiselinu jer je skupa na tržištu. Znači, čak ni to ne bi bilo. Znači, vama sumporna kiselina nestaje u tom procesu, pretvara se u nešto drugo. Dve trećine sumporne kiseline postaće proizvod za prodaju, to je natrijum sulfat, znači oni će prodati proizvod kao jedan od nus proizvoda celog paketa, a jedan deo će završiti na drugi način, ali ništa neće završiti u životnoj sredini. Jasno. Još jedno pitanje. Oni koji se protive iskopavanju litijuma u Srbiji kažu to je drugde u svetu stvaralo zagađenja. Je li to tačno? Pazite, u Evropi se otvara 6 rudnika litijuma plus 7 u Kornvolu i još 23... Postoji 11 nalazišta. Još 23 nalazišta. Sad, kad kažemo nalazište, zavisi u kom stepenu je istraženo, pa možda ste našli podatak da je 11 takvih. I Rusija se sprema također. Rusija, naravno, da eksploatiše, Australija eksploatiše, Argentina, Čile, Bolivija. Litijum se, Kina, veliki proizvođač, litijum se otkopava. Imate mnogo problematičnih materijala koji se otkopavaju, pa se o tome ne priča tako mnogo. Odnosno, nije toliko mnogo interesantno. Prosto, oprostite, stekao se utisak da je litijum poslednje zlo koje nam sledi pred smak sveta, nije tačno. Nije to tako. Naravno, mora se voditi računa, mora se primenjivati sve ono što je zakonom propisano. To bez daljnjega mora se kontrolisati čitav proces, ali da je to toliko opasno, nije. Svakako ćemo se baviti ovom temom još. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu Prve televizije.